Stari zanati biće zaboravljeni ukoliko stariji svoje znanje i veštine ne prenose mlađim naraštajima. Tom misijom vođeni su i organizatori radionice pletenja koja nosi zanimljiv naziv Tinejdžeri na sedenću. Tinejdžeri ne znaju uopšte šta je to sedenća i kada im se taj termin pomene, oni ne znaju o čemu ljudi pričaju. Ideja nam je bila da ih okupimo sve zajedno, da ih malo otrgnemo od kompjutera i da u ovim letnjim periodima, osim Facebooka, Instagrama, oni malo počnu da vode računa i o nekim istorijskim stvarima kako bismo sačuvali našu istoriju, sačuvali naše stare zanate. Mladi pokazuju interesovanje za ovaj zanat. Tinejdžerima su se na radionici pridružile i mlađe devojčice. Ne znam da pletem, došla sam da naučim. Umesto da vreme provodim na računaru, došla sam ovde da naučim nešto novo. Jel znaš ti da pleteš? Znam, samo sam malo zaboravila. Znam da pletem i baka me je učila, ali sam malo zaboravila. Ali sada ćeš da se podsjetiš? Da. Ko te uči? Sama, preko interneta najviše. Ili imaš nešto kod kuća, si sama ispletila? Da, nešto malo. Najčešće pletem za lutke odeću ili tako nešto. Sa polaznicama radi Minja Nikolić, prva pletilja Srbije. Ona je višestruko nagrađivana na takmičenju brzog pletenja u Niškoj banji. Kaže da pamti sedenće koje su na selu organizovane kada je bila dete i da je na takmičenjima primenila znanja koje je još tada stekla. Pletenje kod nas na jedan način je zaboravljeno, dok sve ono što se rukom uradi, a od vune i od ovog konca može sve da se uradi, na zapadu, nažalost, je priznato, kod nas ne. Mi na tome želimo da radimo, da deca od malih nogu nauče da je to nešto vredno. Poslednje večeri polaznice će izložiti svoje radove i takmičiće se u brzom pletenju. Radionica je deo programa Pirotskog kulturnog leta.